Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju iz mog ugla. Večeras ćemo govoriti o Fakultetu za menadžment iz Sećih Karlovaca koji pripada Univerzitetu Union Nikola Tesla iz Beograda. Gošća u našem studiju je Jasmina Bajić. Jasmina je koordinatorka centra u Zrenjaninu i bit će koordinatorka centra u Novom Beču. Jasmina, dobroveče, dobrodošla u naš studiju kada kažemo evo, Fakultet za menadžment Sremski Karlovci i govorimo bit će koordinatorka centra u Novom Beču. I sad našim gledacima ništa baš nije jasno o čemu govorimo, osim onih koji su imali prilike da pogledaju da je potpisan protokol o saradnji. Ajde da prvo krenemo malo o tom fakultetu, ali ajde da još malo kažemo i našim gledalcima. Jasmina Bajić je asistent na fakultetu, pa ovde piše kod mene za ljudske resurse, strategijski menadžment, poslovnu etiku, ima tu još po nešto, ali ne moramo da otkrivamo sve studenti. Tako je, slažem. Kada dođe na određene ispite, vidjet će, ali tako? Slažem se, potpuno. Jasmina, govorimo o budućnosti i verujemo vrlo bliskoj budućnosti, a to je Fakultet za menadžment planira da otvori, ja ću reći odeljenje, to nije odeljenje. Konsultativni centar, tako je. Nije odeljenje zato što mora da ima naravno veliki broj polaznika da bi bilo redovno odeljenje po zakonu, čini mi se da je nešto preko 100, ali tako je. Tako je. Ali jednu grupu mladih, istih pak starijih, zavisi ko se odluči da upiše vaš fakultet, koji će imati priliku i mogućnost da studira u Novom Bečeju. Tako je, tako je. Eto, ja bih prvo rekla da Fakultet za menadžment postoji 15 godina. Vrlo uspešno obučavamo, ajde tako da kažem, školujemo mlade ljude na više studijskih programa. Tačnije, imamo osnovne akademske studije, tako i master studije. Sad ja bih eto istakla prvo studijske programe koje imamo. Tu su na osnovnim studijama inženjerski menadžment, potom poslovna ekonomija, menadžment u medijima, što je onako interesantno za vas, i menadžment u informacijnim tehnologijama. Takođe na master studijama, eto, pohvalila bih se da smo jedini u Srbiji koji imamo akreditovan studijski program menadžment javnih nabavki, zatim poslovnu ekonomiju i strategijski menadžment. To što ste rekli jeste, nedavno je potpisan protokol o poslovno-tehničkoj saradnji sa vašom opštinom, gde je ta opština podržala ideju da se u Novom Bečeju omogući sugrađanima, ajde tako da kažem, da se školuju na svim studijskim programima i na svim godinama, što je onako vrlo važno. Gde tu spada u suštini kako novi polaznici, tačnije novi studenti na prvoj godini, tako i oni koji su nekada studirali pa zastali na nekoj godini pa žele da nastave svoje školovanje, oni su naravno dobrodošli kod nas, naravno bi im priznali te srodne ispite i omogućili nastavak školovanja. Vi ste imali prilike ovih dana i da pogledate učionice, da vidite kako će sve to izgledati i kako ćete se organizovati. Sad Novi Beč ima srednju školu i nastava se odvija uvek isključivo pre podne, što znači da bi oni koji odluče da upišu fakultet ovde, da kažemo u Beču, da nastave svoje studije ovde ili da se prebaci ukoliko su već vaši studenti pa da se vrate ovde zbog smanjenja troškova, to radili, izvodili, dakle, nastava bi bila u zgradi srednje škole. Tako, u zgradi srednje škole, popodne. Baš zbog toga kako bismo izašli u susret studentima koji su u radnom odnosu ili recimo studentima koji se aktivno bave sportom, pa prosto moraju da kombinuju i studije i svoje aktivnosti druge. Kada govorimo o tome da će nastava biti popodne, često imamo prilike da po različitim medijima vidimo da obično fakulteti, kada imaju te manje grupe studenta, drže nastavu, pa to bude vikend nastava, subota, nedelja. Da li će to tako izgledati i u Novom Bečeju ili će to ipak biti tokom rada nedelje, eventualno u dogovoru sa studentima vikend? Pa mislim da će isključivo biti dogovor sa studentima ukoliko mi smo zaista voljni da izađemo u susret kako bi oni redovno mogli da dolaze na tu konsultativnu nastavu, pa ćemo prilagoditi
njihovom vremenu. Da li će to biti vikend ili radni dan, ja se ne nadam da će biti u toku radnih dana, ali svakako ćemo još vidjeti. Dakle, nije ono usko da to mora biti subota, nedelja, što često predstavlja problem ljudima, pogotovo kada imaju, kažemo, neke veće godine, kada su već malo stariji, nisu mladi studenti, da tako kažem, pa se odluče da upišu u neke škole, pa onda ima takve fakultete, naravno i po Beogradu, po Novom Sadu i svuda po Srbiji, pa je to vikend nastav, pa je onda petak, subota, nedelja, pa moram da prespavam i to iziskuje troškove. Dakle, ovoga neće biti osim, naravno, ako grupa studenta budućih tako nešto bude žena. Tako je, tako je, prilagodit ćemo. Kako ste zadovoljni, evo sada da vas pitam, videli ste učionice, kabinete, kako to izgleda, jer to zadovoljava osnovne uslove? Jeste, potpuno odgovara našim potrebama, imaju odlične prostorije i informatički kabinet, što je onako vrlo važno za studijski program menadžmenta i informacijnim tehnologijama. Eto, samo još da popunimo te učionice. Da popunite učionice i da bi ovo odeljenje, da bi ova grupa studenta počela uopšte da radi, da bi vaš fakultet počeo da radi u Novom Bečeju, koliko je za početak potrebno učenika da se skupi? Pa negde dvadesetak, ali tih dvadesetak ne moraju biti polaznici prve godine. Znači, to mogu biti i na različitim nivoima studija, kako master, tako i osnovnim studijama, tako i na raznim smerovima. Pa za početak da eto, krenemo s tim da smo baš na dobrom putu, onako ova vest je u Novom Bečeju fino odjeknula, zaista smo zadovoljni, interesovanje je odlično. Nadamo se da ćemo ovde dugo i ostati. Vi imate naravno odeljenje od pre dve godine, ako sam ja dobro razumela, u Zrenjaninu. Jeste, evo druga školska godina i zaista smo prezadovoljni odzivom studenta, tačno interesovanje srednjoškolaca je baš veliko, a naravno i ovi prelazi sa drugih fakulteta. Da li se da to znači da oni koji su iz opštine Novi Bečej ili pak iz Bečejske opštine mogu dolaziti sada bez problema u Novi Bečej, nastaviti oni koji su naravno već upisali u Zrenjaninu, pa im je možda nezgodno da putuju. Tako je. Mogu sada da se prebace i ovde, da se vama jave, mi smo već zainteresovani, radije bismo došli kući. Naravno, kako da ne. Mami na kašika, kraj domaći i sve ostalo. Maksimalno smanjiti troškove koje su mimo školarine, tako je, naravno. Predsednik opštine me također rekao da mu je to negde i cilj, da što više mladih ljudi ostane u našem gradu, da ljudi ne odlaze, a čini mi se da je ovo neki dobar korak. Evo, imamo ovde mogućnost, naravno nije to širok što se tiče studija, postoje mnogi drugi studijski programi gde naši mladi odlaze, što ne postoji ovde. Evo su nekako trenutno, čini mi se, najpopularniji. Jeste, to je onako što se kaže na tržištu. Menadžment tipa mediji, informacijalne tehnologije, inženjerski menadžment, to je tako, poslovna ekonomija. To su neke teme koje su vrlo interesantne. Ako dozvolite, bih dodala čak i naša srednja škola. Ima i mehatroničare, ima i bravare, znači što ima veze sa inženjerskim menedžmentom, odeljenje gimnazije, ekonomske škole, što su takođe dobre zanimanja i dobre predispozicije da se upišu u ovakvi fakulteti. Tako je, tako. Ja mislim da je vrlo važno i za samu opštinu da imati jednu visokoškolsku ustanovu, jer zaista je veliki odliv mladih u univerzitetskim gradovima, mislim Beograd, Novi Sad, su dosta studenta povukli, pa eto, mi ćemo se potruditi da ih zadržimo ovde, a samim tim oni bi posle završetka studija mogli i da se zaposle u svom mestu sa priznatim diplomama, onako to volimo da istaknemo. Mislim da je apsurdno spominjati, ali ajde, ipak ću napomenuti, ljudi su skeptici generalno kada je neki privatni fakultet u pitanju. Ja bih istakla da je naš fakultet naravno akreditovan sa svim dozvolama za rad, što može naravno i da se vrlo lako proveri. Tako da, eto, jedna važna informacija, imamo studente iz Slovenije, iz Hrvatske, naravno i studije na daljinu akreditovane, tako da oni sa našim diplomama bez problema nalaze posao i u Evropskoj uniji, tako da, eto, to je neko merilo kvaliteta. Neko merilo kvaliteta, tako je. Kažete mi, kada se tu sad lepo oformi grupa, sve to krene, a verujem da će to biti uskoro. Vi planirate u narednih 20-ak dana, ako sve to bude funkcionisalo kako treba, koliko se prijavi dovoljan broj budućih studenta ili oni koji već studiraju, pa se odluče da se vrate i da nastave drugo, za 20-ak dana će već da bude prvi čas. Tako je, tako je. Mi se nadamo da će to tako i biti, težimo ka tome. Ništa u suštini ne kasnimo, sad je krenula školska godina od 10. oktobra, u suštini su krenula i generalno nastava na fakultetu, tako da oni u suštini ništa još nisu propustili, eto možda nismo
na vreme krenuli sa našom reklamom i informisanjem javnosti, ali eto, vidjet ćemo, nadamo se da ipak je pravi trenutak, da. A sad da mi kažete, kada neko odluči da upiše vaš fakultet, sad su prošli ti neki, da kažemo, rokovi za upis, već su svi fakulteti, ili da kažem 99% njih je već počeo da radi, šta student treba da uradi? Je polaže neke ispite, jer ima prijemni ispit, jer kako sad to funkcioniše, da. S obzirom da nije krenula priča tamo negdje od augusta ili već od juna kada su se deca, ono prvi upisni rok pa drugi, pa kako je to već, što sa svršenim srednjoškolcima. Da, o njima govorimo, tako onima koji su prvi put na fakultetu. Oni koji su na prvoj godini. Pa eto, zanimljivo je da imaju vremena da se pripreme za prijemni ispit, zato što praktično pitanja su iz opšte informisanosti, test opšte kulture, na koje mahom na 80% pitanja već znamo odgovor i nema nekih preterano zahtevnih priprema. Nije, neće biti teško. Ne verujem, nikome nije, da. Sigurna sam da to neće biti problem. Dovoljno da to odluči. Uradit će testove i kako onda dalje to? Kako uopšte izgleda ta procedura, da kažemo, roditeljima koji, čiji deca su sada završila tamo negde maja ili juna srednje škole, a još uvijek nisu upisala nijedan fakultet, želili su da pauziraju godinu dana. Evo, vaš fakultet im je pružio priliku da pauziraju. Da ne gube godinu. Ali mali, malo. Da. Nisu nego uobičajeno. Produženi letnji raspust, ali na vreme, da ne gube prosto godinu. Pa ništa, eto, nakon što polože prijemni ispit, spremaju dokumentaciju potrebnu za upis, to će naravno saznati naše studentske službe, gde će ih informisati o potrebnoj dokumentaciji i da bi raspored i dalje se uključio aktivnosti. Eto, što je vrlo važno, kod nas u cenu školarine su uključene knjige, tačnije sva literatura, samoupis, overe semestra, prijave ispita, sve je uključeno u cenu, nema nikakvih skrivenih troškova, tako da je to onako olakšavajuća okolnost za budžet. Sigurno je olakšavajuće jer obično je bude, dođete u prijavite se pa prijemni ispit košta, ne znam, 5, 6, 8 hiljada, pa upis, pa indeks, pa overa diplome, pa puno se toga nakupi pre nego što studenti krene da studira. Dakle, u vašu cenu školarine, koja će biti u Novom Bečeju, o kojoj verujemo jednaka svuda, i u Karlovcima i u Zrenjaninu i u Pančevu takođe imate odeljenje, tako, gdje potpuno ista. Potpuno ista, e sad malo o cenama. Nije to baš prijetna tema, naravno, ali ovo nije ni reklama za vaš fakultet, ovo je priča koja je odlična za Novi Bečaj, koja je odlična za budućnost mladih u opštini Novi Bečaj i za sve one koji su tu iz okolnih mesta, tu nam je i Kikinda, tu nam je i Stari Bečaj, dakle, svi oni koji nemaju mogućnosti da u svojim sredinama studiraju, a Novi Bečaj je negdje najbliže i posebno im odgovara ovo da je to moguće raditi popodne, dakle, nemaju obaveze celog dana da budu na fakultetu, da putuju pre podne, zaista velika olakšavajuća okolnost za studente, takođe i za roditelje, jer se već je pruža mogućnost da nešto i pre podne rade, da sami se da možete isfinansiraju, ili tako. Kada govorimo o cene školarine, hajde da budemo što konkretnije, ako je moguće, Jasmina. Pa dobro, to su neke zvanične cene koje se mogu proveriti naravno i na sajtu. Školarina na osnovnim studijama je 1100 euro dinarskoj protivvrednosti, naravno, s tim da eto, postoji olakšavajuća okolnost zato što dajemo mogućnost plaćanja na 12 mesečnih rata. To je onako, eto, mala olakšica, s tim da naravno imamo i program za socijalno ugroženo deco, gde opet oni imaju određene povlastice što se tiče plaćanja školarine. I eto, jedni smo od retkih koji za drugog člana porodice, znači ako se odluči iz iste porodice se upiše dvoje dece ili neko od roditelja i dete, taj drugi član dobija popust od 30% na cenu školarine. Dobro, kada kažemo 1100 evra, da podvučemo još jedan puta, to nije semestar, to nije pola godine, to je za celu godinu. Celu prvu godinu ili bilo koji na osnovnim akademskim studijama. Na osnovnim studijama 1100 evra je kompletna školarina, udžbenici, literatura, prostor, sve ono što je neophodno svakom studentu. Njima je samo da uče. Samo da sedem da uče, ne bi trebalo vam još knjiga od ovog profesora ili od onog, udžbenik neki, sve dobijaju. Sve dobijaju, sve materijale koji su im potrebni za pripremu ispita, seminarskih radova ili šta već kod profesora zahteva kako bi se položio ispit, bukvalno sve dobijaju. Sve dobijaju, gotovo, stvarno nema. Da. Ono što je interesantno u vašem fakultetu, a ja verujem da će biti tu i Novobečejaca ili bar onih studenta koji će se podeliti da studiraju u Novom Bečeju, to je program za najbolji student. Jeste, mi smo vrlo ponosni na taj program gde najboljih 10 studenta u generaciji.
to se generalno odnosi na sve centre. Znači imamo odeljenje, napomenuli ste, Zrenjanin i Pančevo, tako i Beograd i Aranđelovac i Kragujevac i Vranje odnedavno. Znači 10 najboljih studenata dobija po završetku zaposlenje. To fakultet obezbeđuje, tako da samo da uče i sve će im biti omogućeno. Sve će biti. Kada kažete dobiju obezbeđen posao, u raznim sektorima, znači da li su to banke, da li je to nešto... Sa nekim tako je, tako je, sa nekim firmama i evo taj program već uspešno traje. Da li je to jedan od najboljih pokazatelja da vaš fakultet zaista zavređuje izuzetnu pažnju ako već imate potpisane sporazume sa firmama gde studenti mogu da radi? Tako je, tako je. Tako. Studentima naravno omogućavamo i stručnu praksu u trajanju od 3 meseca svake godine gde oni samim tim uz klasičnu teoriju stiču iskustvo na terenu, u stvari uče primenljivo znanje, što je najvažnije, jer po završetku studija, retko ko se seća šta je učio na prvoj i drugoj godini, ali ono što je naučio i primenio u praksi, retko ko zaboravlja. Samim tim, oni kada se pokažu na toj praksi, imamo situacije da firme kasnije nas kontaktiraju i traže te iste studente koji su dolazili i radili praksu kako bi se zaposlili ukoliko se ukaže neko slobodno radno mesto. Da, dobro. To je još jedan plus. Ja ne znam da li biste vi voljeli možda da kažemo nešto i o ovim vašim studijama, inženjerski menadžment, dakle, ko bi tu imao prednost? Koji su srednjoškolci ili neko možda iz radnog odnosa ko se zapošljava? Pa naravno, naravno, generalno, inženjerski menadžment je interesantna proizvodnja, recimo. Eto, kod nas u poslednje vreme, generalno, Zrenjanin i okolina, sve više i više inostranih firmi koje otvaraju svoje pogone, pa eto, neko ko završi inženjerski menadžment vrlo odgovara za potrebe menadžera u tom sektoru. A kažite mi, da li postoji možda neki popust ili neka olakšica za studente koji nisu mladi studenti, ako mogu tako da ih nazovem, i gde firma, na primjer, odluči da ih pošalje na studije, pa vas nazove i kaže, evo, nam je potreban neko ko će da se bavi poslovnom ekonomijom. Tako je, tako je. Izašli smo u susret i u tom pogledu čitav javni sektor i generalno nakon potpisivanja ugovora sa sindikatima tih ustanova, dajemo popust od 200 eura na školarinu. To se odnosi i na master i na osnovne studije i naravno mogućnost plaćanja putem administrativne zabrane, takođe u 12 mesečnih ili 24 polumesečne rate, zavisi od firme i od želje studenta. Tako da, eto, napomenula bih, sad smo nedavno i u Zrenjaninu potpisali sličan ovakav ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, što nam je zaista vrlo važno, jer nakon tog potpisivanja ljudi su shvatili da kada neki grad ili opština podrži sam fakultet i ideju dolaska i školovanja mladih, je to negde i merilo kvalitet, da zaista nešto i valjamo, ne nešto, nego poprilično smo onako zaista u oblasti menadžmenta i ekonomije lider u regionu. Mislim, time možemo da se pohvalimo. Puno uspešnih sportista su naši studenti. Takođe, bih istakla da je zaista veliko interesovanje za ove studijske programe koji su zaista potrebni tržištu. Eto, menadžment u medijima je onako vrlo interesantan i u Zrenjaninu su baš onako ljudi prepoznali žurnalistika, pa sam taj rad na televiziji, novinama, iza kamere, ispred, kako god pokriva sve. U našoj zgradi u Karlovcima postoje opremljeni studiji za izvođenje vežbi, tako da imaju mogućnost da nauče zaista posao, a ne samo teoriju. A ne samo teoriju. To je ono što je u svakom slučaju sada na tržištu jako važno. Ranijih godina, nažalost, je bila situacija da mnogo mladih ljudi završe fakultet, a onda kada dođu na prvi posao, ne umiju baš mnogo da rade, nisu naučili da primene svoje znanje. Dakle, ovde im se pruža mogućnost da negde svoje znanje još dopune kroz rad, različite firmama, što kažete, evo, opremljenim studijima, da nauče baš sve ono što je neophodno kada dođe prvi dan na posao, da ne bude, ne znamo ništa. Tako je, nego dolazi već sa znanjem primenljivim koje mi pružamo svake godine u kontinuitetu. Znači, to je nešto, jedno neprocenjivo iskustvo, jer oni praktično uz učenje i kroz te stručne prakse stiču iskustvo u radu. Imali ste prilike da razgovarate i sa našim srednjoškolcima. Kažite mi, šta je njima najinteresantnije? Oni su vam budući studenti. Da. Pa mislim da poslovna ekonomija i menadžment u informacionim tehnologijama. Ajde, svakako, taj IT sektor jeste budućnosti. Mislim da mladi onako su baš zainteresovani. Pogotovo im je interesantno
kad me pitaju šta to znači management u informacijnim tehnologijama, zašto nije informatika? Pa to je u suštini malo kompleksnije. Znači, vi možete da radite i u oblasti IT sektora, a da budete i nadređeni tim informatičarima. U tome je radno. Tako je. A to je, znači, im je nekako primamljivo. Poslovna ekonomija je također interesantna. Yes. Da su to bili ovi gimnazijalci, ali tako, yes, i ekonomci, pošto su im to stručni predmeti i to im je zanimljivo. Tako je. Ali tu pitaju, a što će da budem kad budem velika? Da. Pa pitaju, uglavnom, koje su zvanja, recimo. Vrlo je važno da su to akademski studiji, da oni po završetku, eto, četvrte godine poslovne ekonomije, stiču zvanje diplomirani ekonomista i također što mogu da nastave svoje studije na istom programu na master studijama, znači da nadograde, da budu master ekonomije. Vrlo im je važno i zvanje, a samim tim i ekonomista uvek treba. Mislim, ono, osnovu jednog društva je privreda, a privredi uvek trebaju i ekonomisti. Tako da mi se trudimo da iškolujemo i da pružimo maksimalno znanje iz te oblasti kako bismo poboljšali A kažite mi, ako neko dete krene pa odustane tamo na pola treće godine, na primer, nekada je postojala mogućnost da mu se prizna više škola. Da li je takva mogućnost postoji na vašem fakultetu ili? Pa ne, to, kod nas su isključivo četiri godine potrebne da bi se steklo prvo zvanje i postoji mogućnost da zamrzne godinu, recimo, ako je nije u mogućnosti da nastavi iz bilo kakvih privatnih razloga, možda zamrzne godinu pa da nastavi nakon tog izvjesnog perioda kojem je potreban da prestane školovanje. Dobro, to je takođe važna informacija za sve one koji se odluče da počnu ovde da studiraju u Novom Bečeju, dakle za nekih 20-ak dana očekujete da će da se oformi? Tako, očekujem, možda čak i malo pre. Dobro. Očekujemo da ćemo krenuti ovde sa radom. Zaista sam iznenađena, mislim, naravno smo očekivali pozitivne reakcije, ali toliko pozitivnih reakcija, sjajno, eto, pogotovo roditelji koji su oduševljeni da jedan takav fakultet dolazi, i u Novi Bečej, i u Zrenjanin, i šta znamo, manje mesta, gde, se smanjuju, naravno, svi ostali troškovi stanovanja, putovanja i svega ostalog, pa su roditelji onako najbolje reagovali, naravno i deca, ali mislim da su roditelji onako najsrećniji zbog toga. Dobro, deca u principu više vole da prva ta godina fakulteta im bude negdje na stranu, da oni malo upoznaju život u većem gradu, ali roditelji više vole da im tako mala deca, uvijek su deca mala, da budu tu pred očima. Ali imamo mi odgovori na to, eto, te neke van nastavne aktivnosti. Naši studenti idu na razne menadžerijade, ekonomijade, što u zemlji, tako i inostranstvo. Eto, nedavno smo bili u Riminiju, pa u Pragu, na raznim takmičenjima, što iz, naravno, oblasti znanja, tako i sporta. I zaista imamo talentovane studente koji su osvojili vodeće mesta. Tako da negde tu nadomeste to što nisu otišli u drugi grad, ovde čak vide mnogo više. Mnogo više. Dobro, pa evo, Jasmina, ja mislim da smo baš puno toga sada već ispričale i naravno mi ćemo pratiti i to prvo odeljenje kada počne da radi. Ja mislim da i ono što je najvažnije za kraj naše emisije da kažemo da, evo, svi studenti mogu da vam se jave. Tako. Mogu da se jave, verovatno, kod nas u srednjoj školi da se raspitaju, da će dobiti sve informacije. I ono što je takođe značajno je da svi oni koji su krenuli da studiraju, a negde malo zapeli ili pak zastali, mogu da dođe da nastave studije kod vas. Čak i one koji nisu srodne, usko srodne, priznaće im se neki ispiti. Tako je, uvek postoje neki ispiti koji su isti, počevši od tih stranih jezika, sociologije, uvijek se negde nađe neka informatika, tako da u startu priznajemo sve te srodne ispite i onda ih klasifikujemo na onu godinu studija koja zahtjeva taj broj položenih ispita. Odlično. Jasmina, ja se zahvaljujem na odvojenom vremenu, Fakultet za menadžment, Sremski Karlovci, uskoro u Novom Bečeju, za kratko vreme, čim se oformi prva grupa, verujem da ćemo se onda vidjeti ponovo u učionici sa vašim studentima, čujemo kako im je, verujem da će ovo zaista zaživeti u našoj opštini, jer je zaista neophodno i ono što je najvažnije, to je da imamo, kao što imamo srednju školu, da imamo i fakultet, dakle da imamo nešto, to je odlika dobre sredine, zaista što više imamo obrazovnih institucija u gradu, to znači da nam grad živi. Tako je, hvala vam na pozivu, eto, nadam se da ćemo se vidjeti
već za 20-ak dana sa punom učionicom dece. Takođe, hvala vam puno, Jasmina Bajić, koordinatorka Centra Zrenjanin i Novi Bečej, bila je gošća u našem studiju. Emisije iz mog ugla, čuli ste poštovani gledalci, da će uskoro krenuti za radom fakultet i u našem gradu. Imate dovoljno vremena da se pripremite, da se raspitate i da krenete evo već u prvoj polovini novembra sa studiranjem. Ostanite dalje uz program televizije Novi Bečej.